Posimac ukopsi, dobrodošli u Vlogmas, drugi dan decembra. Danas ću snimati moju omiljenu igricu u Robloxu koja se zove Flick i pričat ću vam zašto je ovo tema današnjeg Vlogmasa, tako da možemo da pređemo. Ok ljudi, inače, eto vidite sad mene kako igram. Dobrodošli u drugi dan Vlogmasa. Inače ovo je samo screen recorder i ne igram ja sad ovo trenutno, nego kao dobrodošli u drugi dan decembra Vlogmasa, kako god ćete da nazovete. U ovom Vlogmasu igram igricu u Robloxu, ako nekog zanima, FPS Flick. Pisat ću u opisu ime igre pa možete da igrate. Zašto je ovo tema današnjeg ovog Vlogmasa? Zato što, ja sad malo sve da objasnim. Ja sam danas bio snimio jedan Vlogmas sa 2 telefona i snimio sam Vlogmas s 2 telefona i nisam uspeo da objavim. Nisam uspeo da spojim ta 2 videa sa 2 telefona i jednostavno eto nisam uspio da spojim ta 2 videa s telefona pa nisam mogao da ga objavim, tako da šta ćeš? Ali dobro, to neće me prekinuti da prestanem da snimam Vlogmas, čak i ako će ovaj video izaći oko 9 ili 10. Ali da znate da je izašao 2. decembra, jako je kasno izašao, ali šta ja da radim. Tako da ovdje igram samo jednu rundu, zato što nemam vremena i kasno je, pa moram da večeram posle ovoga. I onda je već sutra 3. decembar i već sutra moram da napravim novi vlogman. I onda moram da smislim neku ideju, a ideju nije lako smisliti. Ja sam jedno smislio da igram 3 Roblox igrice, ali to je došao problem zbog toga što nisam mogla da spojim ta 2 telefona. Ja sam snimio celina i to kantaš. Tako da ne znam, možda bi, nemam ni ja pojma, ne znam ni ja šta bi mogo, možda snimim ovako nešto sa te 3 igrice, ali sad ste samo da snimim poseban video. I da, tako da ne znam šta vam kažem. Meni ova igrica mi je jedna od zanimljivih zato što kao, šta ja znam, pucaš se, ne znam. I vidite ovog psa gore u uglu, to je kao facecam kontate, ali nije baš facecam jer ne može nije facecam jer je napravljeno u Photoshopu, ali nema veze. Tako da i nešto sam još da kažem. Nemam nikakvu ideju za Vlogmas sutra i ne znam šta ću da snimam, ali nešto ću da snimam sigurno, bar bilo kasno koji dan. Tako da, ako je vama lakše, vi ovo gledajte 3. decembra, ali da znate da je izašlo 2. decembra, da je drugi dan Vlogmasa. Tako da i nešto još da vam kažem, ne znam šta bi vam rekao uopšte, ali pa, otprilike je to. Ne znam šta da vam kažem. Možda kao, danas sam ustao, pojeo nešto i otišao u školu. I eto, to je sve što imam da vam kažem. Evo, ova runda traje još 1 minutu pa ću vas pustiti, pa gledajte.
I cukopsi, to je bilo to za ovaj drugi dan vlogmasa. Ja se nadam da su uživali i to je bilo to. Vidimo se sutra. Ćao.